Dobio sam najmanju flašu. Baš je malo. Da, nemaš sreće. A moja flaša je veća. Šta? Wow, kako velika porcija. I sve to je za mene. Cool. Andy, prestani da mi zavidiš. Ti počinješ. Dobro, sad ću. Imam baš malu flašicu. Nadam se da će osjetiti nešto. Zašto neće? Hajde. O, da. Ukusno, ali malo. Ok, sad ću napraviti balon. Ups, ovo nisam planirao. Izvinjavam se. Eto, niko ništa nije video. Jel da, devojke? Ne brini, Andy. Imat ćeš sreće drugi put. Sad sam ja na redu. Otvaram i istiskam. Wow, sa koje strane da probam to? O, da. To je preukusno. Oduševljena sam. Super, ali tog nije dovoljno. Istisnut ću svu flašu. O, da. Divno. Želim još i još. Eto, sve sam pojela. Dakle, flaša je prazna. Ne treba mi više. Moja glava. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Ups. Ne vidim ništa. O, ne. Moram skloniti to sa očiju. Da, tako je bolje. To je bilo zabavno. Hajde, Molly, sad ti. Ok, otvaram. A sad ću probati. Nemam dovoljno snage da istisnem to. Možda da probam ovako. Ili ovako. Ili da probam stojeći. Jao, fuj. Ups, izvinite, slučajno sam. Dakle, šta da radim? Tačno. Gde mi je telefon? Hvala. Pogledajte šta imam. Baš moćno, jel da? Ej, deca, čao. Spreman sam da vam pomognem. Da. Sad ću zakačiti svoju flašu. Tako je. Sve spremno? Hajde, možete da krenete. Važi, sad ću. Uključujem. Da, diže se, super. Šta? O ne, flaša se prevrnula i sve se prosulo na mene. Ne. Ajuj. Vidi, Andy, izgleda da Molly ima problem. Da, ovako je bolje. Sad ću napraviti balon. I još veći. I još. O ne, drugari. Odleće negde. Stani. Ma neke. Hajde da se igramo. Hajde. Kako mali čips. Izgleda da je to za mene. Šta? Dođi ovamo. Super. Vidi, Molly, Andy. Wow, kako veliko pakovanje čipsa sam dobila. Tyra, možeš da počneš? Ti si imala najmanje sreće. Ok, otvaram. Svaka mi čast. Pa, gde je moj čips? Šta? Je li to sve? Izgleda da nema više. Pa dobro, poješću ono što sam dobila. Baš ukusno, ali veoma malo. Šta se smijete? Andy, bolje počni da jedeš. Dobro, otvaram. O da, vrlo rado ću pojesti sve to. Blago meni, hoću još. O da, oduševljen sam, treba mi još. I još. Poješću celo pakovanje čipsa. Blago meni. Jao, kako privlačno je, Andy. Hoću i ja čips. O da, baš super. Šta? Zaglavila mi se ruka. Kako da izvadim? Hajde, bre. O ne. Nema šanse. Hoćeš mi pomoći, Tyra? Naravno, hajde. Ups, izgleda da sam preterala. Pa dobro, sad ću probati Andyjev čips. Tamo nema ništa. Džabe sam mu pomogla. Kako mi se vrti u glavi. Šta je to bilo? Gde je moj čips? Jesi videla, Tyra? Pa dobro, šta je kod Molly? Konačno sad ja. Treba skinuti poklopac, tako je. Ups, izvinite, drugari. Nisam htjela. Dakle,
Prevrnut ću pakovanje. Tako je. Kako je teško. Wow, nevjerovatno. Pogledajte koliko ukusnog čipsa me čeka. Dakle, sad ću probati prvi komad. O, da. To je nevjerovatno. Mnogo mi se sviđa. Super, super, super. Želim da pojedem sve do kraja. O, da, ne mogu da se zaustavim. To je jako ukusno. Blago meni. Šta? Kako tako brzo jede? Baš ukusno. Ali, umorila sam se već da jedem. A ostalo mi još mnogo. Šta da radim? O, znam. Treba će mi velika šerpa. Tako je. Stavit ću čips unutra. Odlično. A sada uključujem ringlu. Da, to je bila odlična ideja. Gotovo. Isključujem. A sad ću staviti naočare sa slamkom. Jedan kraj ću staviti u šerpu, a drugi usta. O, da. Napravila sam odličan koktel. Oduševljena sam. Molly, hoćeš dati nama da probamo, molim te? Ne, tog ni meni neće biti dovoljno. Tara, misliš li isto što i ja? Da, imamo 2 slamke. Hajde da ih iskoristimo. O, da. Hajde brže dok nas Molly nije primetila. Što? Zašto neće? Šta se ovdje dešava? Ej, sklonite svoje slamke od moje čokolade. O ne, sve ste popili. Šerpa je potpuno prazna. Pa izvini, Molly. Baci kocku, Andy. Uspeli smo. Jao, dobila sam najmanju čokoladnu kocku. Šteta. Super, a ja sam dobio kocku srednje veličine. Cool. O, da, pogledajte. Ja imam najviše čokolade. Baš mi je drago. Jedva čekam da probam to. Ej, Tyra, nemoj žuriti. Molly počinje. Da, ja počinjem jer sam dobila najmanje sreće. Šta da radim? Ne znam, treba će mi pinceta. Otvorit ću kocku i staviti poklopac ovdje. Wow, izgleda da ima nešto unutra. Nevjerovatno, to je želemeda. Sad ću ga probati. Baš je lijep. Zatvaram poklopac i vreme je da probam čokoladnu kocku. O, da, čokolada je divna. Oduševljena sam. Želim još. Jel to sve? Nije mi dovoljno. Uzet ću od Andyja. Skloni ruke. To je samo moje. Sad ću da probam. Baš super. Izgleda da ima nešto unutra. Hajde da vidimo. To su bombone. Super. Ali kako ih jesti? Znam. Uzet ću slamku. Da, tako mnogo zgodnije. Odlično mi ide. Poješću sve. To je to, pun sam. Ali ostala je čokolada. Sada imam planinu čokoladnih kuglica. Odmah ću ih pojesti. O, da, to je prelepo. Blago meni. Hajde, sad ti. Okej, sad ću da probam. Ne ovdje. Ne tu. Da, tačno, idem na vrh. Ove kuglice su baš zabavne. Dobro, probat ću prvo ovu. O, super. Unutra je neko punjenje. Oho, blago meni, to je jako dobro. A šta je u čokoladnoj kocki? Pa tu je puno bombona. I sve su samo za mene. O, da, presrećna sam. Molly, hoćemo da je pitamo da nas časti. Ej, Tyra, hoćeš dati nama malo? Žao mi je, ali ne može. Što? Jel tako? Slušaj, Molly, imam ideju. Stavit ću masku i sad ću malo poraditi vatrom. O, kako ukusno, ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. Da, uspeo sam, svaka mi čast. Šta? A gdje su moje bombone? Izvini, Tyra, ali trebala si lepo da nam daš. Okej, sam si traži, Andy. Dođi ovamo. Eto, posluži se.
O, bombone su super, naravno da ću uzeti. Super! Posluži se i ti, Molly. Mogu ja da otvorim? Jednom sam probala te bombone. Jako su kisele. Možda sam ovog puta dobila drugi ukus. Proverit ću. Jao, ne. To su iste bombone, ali nisu loše. Znate, smislila sam nešto. Poješću sve bombone odjednom. Gotovo. Jao, izgleda da si džabe to uradila. Jao, to liči na neki ples. Baš je zarazan. O, slušaj, to je odlična prilika da organizujemo žurku. Ej, šta vam je? Ja se mučim, a vi plešete? Kako vas nije sramota? Hajde, vidi šta si ti dobila. O, baš mi se posrećilo. Ja sam dobila crvene žele bombone. O, baš su ukusne. Sad ću ih brzo pojesti. Uradit ću sve kao Britney. Poješće sve odjednom. Pa tvoje bombone su barem slatke, a ne kisele, kao moje. O, usput zaboravila si na sirup. Možda ćeš ga dati meni ako ti ne treba. Zelene boje, a sva zelena hrana pripada meni. Pa dobro, uzmi. I zapravo to nije fair. Ja sam ga dobila. Sve fair. Delimo slatkiše po boji. Jao, o ne, opet kiselo. Ali sviđa mi se. Super. Šta je ovo puta? Hajde da vidimo. Šta je to? Ja nisam dete šta će mi cucla. U stvari, ako je to lizalica, onda neće se zaustaviti. Tu je još šećer u prahu, super. Sigurno će učiniti lizalicu još ukusnijom. O, da, to je prelepo. A Britney, a šta je kod tebe? Da vidimo. O, to je nešto čudno. Izgleda da je to zmija. O, baš je slatka. Mogu se igrati sa njom. O, čekajte. Ja znam da ta zmija nije prava. Ali Nancy ne zna. Moram iskoristiti to. Šta je? Bu! Zmija! Uješće me! Poverovala je. Dobro, vreme da je probam. Wow, to je žele zmija. Zbog tebe sam ispustila svoju lizalicu. Šta? Jedeš zmiju? Ups. Nisam htjela. Ovog puta ću. Ja ću biti prva. O, dobila sam balon. Mogu se igrati sa njim. Super. O, izgleda da unutra ima nešto. Treba odmah saznati šta tačno. Bam! Oho! To je gomila džus bola. Koriste se za pripremu bubble tea. Dakle, mogu napraviti nešto nerealno ukusno od njih. Treba će mi Sprite i ove kuglice. Da, tako je. Vreme je da probam svoj koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Izgleda divno. Nadam se da će mi se dopasti. O, da, nevjerovatno. A šta ti sediš? Vreme je da i ti skineš poklopac. Da, upravo si, da vidimo. Wow, ja sam dobila flašu roze kole. Taman sam jako žedna. O, čekajte, a zašto ne mogu da je popijem? Čudno. Britney, daj mi slamku, molim te. Pa dobro, izvoli. Hvala. Možda ću sa njom uspjeti da popijem svoju kolu. Ne, ni to ne pomaže. Šta da radim? Pa to nije sok. To je također žele. Cool. Znači, ipak ću moći da probam kolu. Samo je treba ne piti, nego jesti. Oh my. Wow. Jo, izgleda jako dobro. Naravno, i ne samo izgleda,
Ne mogu da istisnem ostali žele. Sad ću ga dohvatiti jezikom. O ne, moj jezik! Pomozi mi! Eto do čega dovodi pohlepa. Sad ću ti pomoći. Vučem. Jo. Nadam se da je nisam ubila. Ko će biti prvi? Otvaramo zajedno, super! Wow! Da, izgleda da smo opet obe imali sreće. Ja sam dobila slatkiš. Ali ja ću prva probati. Za početak ću probati ovaj roze sirup. Ima tako lepu boju da ga mogu koristiti kao karmin za usne. Eto, baš lepo je spalo. Ovaj poljubac je za tebe. Uhvatila sam. Ali to još nije sve. Osim sirupa imam još i šećerne šljakice. A njih ću zalepiti preko karmina. Da, tako ću izgledati još lepše. Eto, kako ti se čini? Wow, divna si. Okej, dovoljno je gledanja, a vreme je da pojedam sve to. O, da, prelepo. A Britney, sad ti? Da, upravo si. Na mene je red. Pogledaj kako slatki oči. Mogu se igrati sa njima. Ali to još nije sve. Također imam konfete. Sipat ću ih u tanjir, a zatim uvaljati oči u njima. Da, tako je. A posle ih mogu konačno probati. Jedva čekam. Wow! To je nerealno ukusno. Od sad je to moja omiljena kombinacija. Oduševljena sam. Ali ni to nije sve. U slamki je neki sok. Baš je ukusan. Hoćeš dati meni malo? Naravno, izvoli. Ali sok je moj. Ovaj put sam ja prva. Šta je to? Šta će mi šolja? Pogodi. Pa ne. Mislim da je to neki slatkiš. Iz obične šolje ne vireli zalice. To je baš ukusno. Ma šta je unutra? Neki prah. Jao, ne znam šta je to, ali sve si oduvala. Ma samo mi zavidiš. Sad ću umočiti lizalicu taj prah. Probat ću. O, da, divno. Usput, mi smo drugarice. Ti si me častila, sad je moj red. Hoćeš? Odvratno, neka hvala. Kako god. Onda skidaj svoj poklopac. Wow! Imam celu kutiju ovdje. Izgleda da je unutra ratluk od jabuke i jagode. Okej, sad ću ga probati. Wow, koliko slatkiše imaš. Hoćeš dati meni nešto? Daj da razmislim. Hajde ovako, ti mi daješ svoje bombone, a ja tebi svoje, dogovoreno. Okej, može. Daju vamo bombone? Izvoli. Mogu ih posuti pucketavim bombonama. Tako će postati još ukusnije. Da, baci kocku. Hajde, sad si ti prva. To? Wow, imam ovdje prijatno iznenađenje. Dobila sam žvaku Huba Buba. Moja omiljena u obliku trake. Da. Poješću sve odjednom. Da, odlično. A sad je vreme za veliki balon. Veliki? To je najmanji balon koji sam ikad videla. Jel tako? Sad ću ti pokazati. Pa da, malo sam preterala. Okej, dovoljno mi je bilo. Britney, vidiš šta je ispod tvog poklopca? I kod mene su žvake, ali ja imam mnogo više u obliku lubenice. Da, miris je divan. Wow, a ukus je još bolji. Ekstra. Poješću sve što imam. Znam nekoliko načina kako ih pojesti. Gledajte kako mogu.
Jao više neće stati u mene. A sada vidi kako treba praviti balon. A slušaj, možda je dovoljno, a već si pobedila. Ej, gde ćeš? Jao, gotova sam. Jao, ko je to? Zdravo. Izgleda da sam upala u pogrešan izazov. Izvinite. Prestani da me tražiš, tu sam. Super. Sad sam ja prva. Opa, opet slatkiš. Moj omiljeni roze Kit Kat. Izgleda divno. Stani. Zašto jedeš sve odjednom? Odlomi štapić. Tačno. Upravo si. Tako će biti i ukusnije i duže će trajati. Odlična ideja. A Britney, sad ti? Da vidimo. Šta? Brokoli? Mislila sam da možemo dobijati samo slatkiše. Jao, nisam očekivala to. Miriše odvratno. Mogu li da ne jedem to? Moraš. Hajde, navijam za tebe. Dobro, uradit ću to. U stvari, pretvorit ću se da jedem. Bravo! Znala sam da ćeš uspeti. Super! Odlično, svaka ti čast. Eto, skoro sam sve pojela. Gledaj, posljednji komad. Super! Vidi, sve sam pojela. Što? Jesi mislila da me prevariš? Kako da ne? Odmah pojedi taj brokoli. Sad ga moraš jesti sa poda? Ne. Da. Mislim da će tako biti još ukusnije. Jao, jadna ja. Izgleda da mi je to sudbina. Odvratno. To je nepodnošljivo. Ali uradila sam to.